predsjednik Ivica Galić doživjeli pravi šok kada su čuli da će UEFA ipak dozvoliti da se odigra revanš duel. Smatrali su da će bez borbe... Evo sada prilike za fudbalere Partizana. Diarra! I ništa, ali opet šansa Maletić. 1:0. 1:0 za fudbalere Partizana u 3. minutu Maletić. Katastrofalna igra odbrane Zrinskog se nastavlja i u Beogradu. Evo, pogledajte kakvu grešku su napravili Šunjić i Goran Jurić. Nije imao sreće Diarra, ali zato jeste Maletić. Partizan već od 3. minuta vodi sa 1:0 i nadamo se da je ovo nagoveštaj nove goleade. I još jednom videli ste pogodak. Maletić je rekao i rukovodstvo Zrinskog je bilo zaista u šoku posle te naknadne odluke UEFA, jer su mislili da će posle one prvobitne suspenzije obezbediti direktno plasman u drugo kolo kvalifikacija. Međutim, sada se situacija menja. Gotovo da je sigurno da će Partizan biti taj tim koji će proći u drugo kolo, da će sutra biti u žrebu, a onda će sve zavisiti od odluke 10. avgusta. Maletić sam pokušava, interveniše Dragićević, ali tu je Obradović. Lazić. Evo prilike, 2:0. Moreira. U Mostaru je propustio 2 100% šanse, a sada u ovom 32. minutu pokazao kakav je fudbaler. Očigledno je da su Petrić i Tomić odlično pazarili ovog leta, da je izbor stranaca bio vrlo dobar i u prvoj utakmici, a evo i večerac. Trojka, Moreira, Žuka, Diarra pokazuju da su zaista pojačanja za Partizan. 2:0. Rekao sam već posle onog prvog gola da je teško očekivati da odbrana Zrinskog ne poklikne bar još jednom u toku prvih 45 minuta. I to se evo dogodilo u 32. minutu. Odlična akcija fudbalera Partizana. Ajić. Lazić. Da li ga ima ofsajda? Ne. Diarra. Otvara se Jovetić. Diarra ima potpuno samog Jovetića. Evo šanse. 3:0. Nastavlja da melje parni valjak. Kao i u Mostaru, tako i večeras u Beogradu. Najmlađi i najtalentovaniji igrač ove generacije fudbalera Partizana, koji je, čini mi se, napravio izuzetno pametan potez što ovog leta nije odlučio da prihvati poziv nemačkog Kelna. Keln je bio izuzetno zainteresovan za Jovetića, ali rekao, čini mi se da je napravio pametan potez što je izabrao da ostane u Partizanu, jer u ovom timu Partizana on će imati mesto u prvih 11 igrača, imati vremena i prostora da uči, da napreduje. Ko zna kako bi bilo u Kelnu, da li bi igrao u nekom drugoligaškom timu kao pozemljeni igrač, da li bi sedeo na klupi. Jedan od retkih igrača koji je eto prednost dao svom fudbalskom usavršavanju, a ne novcu. 3:0 za Partizan, ima još vremena u ovom poluvremenu da vidimo još neki gol. Marić. Lazić. Žuka. Odličan pas, evo šanse. I 4:0. Briljantna akcija Žuka i Jovetić. Da li je ovo zaista pravo lice Partizana? Da li je ovo zaista realna snaga crno-belih već na početku sezone? Ovo zaista deluje ubedljivo, efektno. Fantastična akcija Žuka, Jovetić. Šteta bi bilo ovaj tim Partizana izbaciti iz evropskih kupova. Zaslužili su crno-beli posle 10 golova protiv Zrinskog da im UEFA ipak ukine onu suspenziju.
još jednom fantastična akcija u brazilskom stilu. Brazilac i Crnogorac za 4:0 za Partizan. Drugi gol Stevana Jovetića. Mihajlov. Lopta se srećom odbija do Moreire. Odličan pas. Evo nove šanse. Jovetić. Jovetić. 5:0. Briljantna akcija u dva poteza. Treći gol Stevana Jovetića. 11:1 za Partizan. Vidjet ćete to još jednom kako je Moreira pronašao Jovetića, a golman Zrinskog Marić je sasvim blizu da zaplače. Pokušao je da spreči Jovetića istrčavanjem, ni to nije uspelo. Četvrti put u ova dva meča Jovetić matira Marića, koji je tamo seo na gol liniju. Ne bi me čudilo da uskoro zatraži zamenu od Sliškovića. Potpuno je utučen. 11. put je savladan, a još nije gotova ova utakmica.